Dule Savić, kao sav normalan svet. Ćao, hvala što si pristao da budeš gost. Hvala tebi na pozivu. Ali pravo pitanje je što se nalazimo baš ovde, šta te bre vezuje tako za Vojvode Stepe? To retko ko zna, čak ni moja deca ne znaju jak sam im pričao. Ovde sam prvo stanovao u Beogradu kad sam došao da igram za Omladinu sa Zvezde. Da. Ajde vidimo. Jedno sam im pokazao, ali Marini sam u stvari pokazao, klinci ne znaju. I tu sam stanovao i... Prva beogradska adresa. Prva beogradska adresa je Vojvode Stepe 111. I kad je moja majka došla da vidi, ja sam stalno krio, znajući da dobila je migrenu mesec dana. Dole je glava. Evo, to je ovaj kapija ova ovde. Aha. Tu smo, da. Upa, evo ga domaćin, da idemo se javimo možda. Evo, da možemo da uđemo. Evo, samo sekund. Ne, nećemo u kuću ovde. Ja sam inače, nisam domaćin, nisam gazda, ja sam postanar, tako. Aha, i ja sam bio postanar, zato smo ovde. Da niste možda fudbaler? Ne, nije. Nije, pa da. Tako da smo ovde stanovali ja i moj kolega koji je bio golman u Vladincima, Života Stolić. A ova kuća do, tu su bila druga dva klinca, stipendisti iz Omladinaca, Roškar Slovenac jedan i Mijović iz Lazarevca. A koliko si imao godine kad si došao u Beograd? 17. Nisam još imao 17, ali kad sam došao ovde da stanio, sam prvo putovao 4 meseca. Što sam u gimnaziju na Ubu. To je bio mart mesec kad sam prešao, 21. kad sam prošao na toj probi kod Tome Milićevića. I onda sam putovao do kraja školske godine svaki dan. Nije bilo ni Miloša Velikog, ni ovoga puta do Ostrožnice, tamo boljeg ni upored Save, tamo pa do... do dubokog kaldrma neka i onda sam od pola osam imao časove u gimnaziji do 21, u 1:05 autobus za Beograd. Trčim kući da uzmem sendvič ili nešto na brzinu pojedem i onda od 1 do pola 3 u autobusu na željezničkoj stanici uhvatim 9 tramvaj do autokomande, onda od autokomande trčim na stadionu. I trening u 3 ili pola 4, zavisi kako kad. Kad se završi, ponovo juri nazad u autobus za Ub, odspavam u autobusu, umeđu vremenu brat uradi domaće zadatke. A što je lepo imati brata blizanca, ima koristi od njega. Mnogo velika korist je bila u tom periodu, on je radio domaće zadatke i ja bih samo uzao eventualno nešto da pročitam ako je trebalo. I ako vam kažem da smo u 8, pola 9 išli na spavanje, nećete verovati. A imali smo eto skoro 17 godina. Izvolite, gospodine. Dobar dan. A inače, ovde sam na ovoj adresi sam, što kaže, omrzao masline. Dobro, što? Ne, jedem maslino ulje, koristam maslino ulje mojim očima. Bila je tu jedna devojčica zgodna, stanovala je dole negde i ovde prolazila do samoposluge, tamo je sada što kupovala i ja sam uglavnom znao kad ide tamo, pa sam tu na ogradi, nije bilo ovog čuda, nego ovako sam stajao onako na ovde. I nešto kao dobacivao, što bi rekli šatro se udvarao, neuspešno. I onda je nosila teglu maslina i ponudila. Ja nešto nisam volio masline, toga na Ubu nema, pa i ne jede. Ali ajde sad kad je zgodna, kao nešto i ja uzeo i ta igla nešto bila loša. Dušu sam ispustio 2 dana i posle toga ne mogu da hidim očima, a maslino ulje koristim. Čekaj, ali ova priča uopšte ne odgovara današnjem predubeđenju kako žive mladi futbaleri pred kojim je karijera. Da ste normalni, pa ovde prozor, ovo je sad fenomenalno kako izgleda. Mi je bio stalno otvoren i leti zimi, ponovno, baš to je bilo vlažna kuća do pola. Česma napolju, WC napolju, tu se su... I majka kada je došla ovde, a nije mi prijavila, ja sam stalno lagao kako smo negde na putu, pa nisam čak ni adresu rekao, nešto sam izmislio bio broj, ne znam ja šta sam krio sve. I ona je jednom došla kod sestra naše tetke Nade i ne mogu se da setim kako je ona uopšte saznala tačnu adresu i došla je ovde i kad je videla, kad je ušla žena, mesec dana migrenu imala, pa kaže sine, pobogu, pa kako možeš to, pa kaže ništa mi ne smeta. Ja sam išao peške na trening, naravno dole. Svaki dan smo dobijali, pošto smo bili stipendisti, naš četvorica, ručali smo na stadionu, bila neka kuhinja kod tetka Zore i tetka Jele. I onda nam one doručak i ručak spakuju u one manjerke vojne. I nosim u torbu i onda pešaka dole. Nismo imali para za tramvaj, a nisam teo da se švercujem
i da se kešam, ne daj Bože. Tako da... Ali čekaj, ova cijela priča toliko nema veze sa pričom o futbalu danas. Pa drugo je vreme. Dobro. Pa drugo je vreme. Pa šta se tu dogodilo između ovog, sad im je najvažnije koliko imaju para, a onda je bilo najvažnije da igraš futbol. Pa onda je bilo najvažnije da ti se ostvari sam da igraš u Zvezdi, nosiš zvezdni dres iza džabe, šta? Pa otićeš u inostranstvo 28. pa ćeš nešto da zaradiš. Najvažnije je da... Ja ne znam, naravno voli svi danas da budu protivnici Zvezde. Ali onda je to imalo jednu sasvim drugu dimenziju. To je bilo... A pogotovo za meni koji sam odrastao sa Džavim u zgradi na Ubu. I vidio ga često i kućni prijatelji bili naši roditelji. I sad zamislite da maštate da nosite zvezdin dres koji je Džaja nosio. Pošto mi je igralo krilo na Ubu u mladincima, posle da prvi tim još sam bio klinac. Ali onda mi se ne ostvari samo da igram u Zvezdi, nego sam igrao sa Džajem. I u Zvezdi u reprezentaciji. Igrao čak i njegove oproštaje utakmice u reprezentaciji Jugoslavije. Kad ovde bude mnogo hladno, onda se verovatno ide da se zgreje u bioskop, pošto su svi išli u ovaj legendarni bioskop. Tu sam nosto bio, prvo ja volim bioskop. Evo polako ka bioskopu. A hoćemo prvo da uđemo... Pa, nisam sigurna da smije da nas pusti ovi mladić. Pa što da ne smo, šta da uđete, samo da vidite. A, zaključeno je. Nema veze, evo ovde česma je ostala, već se bio ovde. I koliko si vremena proveo ovde? Godinu dana. Godinu dana. A što se, dobro, ne moramo, naravno ova zgrada nije bila uopšte. Da ne primimo problema čovjeku kad gada. Ovo je bilo sve isto. Ovo nije mrnulo. Ovde, ne znam, samo ova cigla, inače je ovo bila. Tu je bila jedna stara gospođa, zaboravio sam ime, i sad ona je čula da smo mi fudbaleri ovde. I onda je mene, sedela je tu na terasi, pila kafu i pušila. I onda je pitala, vi igrate fudbal, ako igramo fudbal. Znate li ko je najbolji igrač Jugoslavije? Ja kažem Džaja, Šeki, kad nemate vi pojma o futbolu. Najbolji igrači su Tirke, Moša Marjanović, Draga žena, onda počne mi ređa sve ove, Elgran Milovan, Goma Jakšić. Montevideo ekipa. Montevideo, da. Naravno, ja sam nešto bio čuo o njima, nisam znao ko što danas znam. Kakav bre igrač, Dragan žena, to mu nadimak bio tome. Na kakav, da ovo Moša i Tirke, to je još bilo malo poznatije. I onda je ona nama držala stalno predavanje, mi se naslanimo ovdje, ona nam pričala kakav je fudbal bio pre rata. I kako je danas kad se okreneš pa vidiš krović kućice u kojoj si počeo? Pa smeta mi ova zgrada, smeta mi ova zgrada. Bilo bi lepše sve da je... Da je kao što je nekad bilo. Da. Ali... A bilo mi je lepo. Da. Volim što ćemo danas proći tim nostalgičnim putevima i vidjeti kako je zapravo tvoja karijera, kako je napredovala. Tako su se menjali, da kažem, te lokacije, ali ti kažeš ostajao si isti. Pa ne, samo tad i sad sam. A to za voždovački bioskop koji me je duša zabolio, malo pre kad sam prolazio pa sam video, tu smo svako večer bili. Ajmo do dole da obiđemo. Nismo imali para, imao sam stipendiju, imali smo sva četvorica 70.000 dinara. Ne znam koliko je to bilo sad, koliko bi to bilo para danas. Po 35 smo davali za stanarinu. Dobro. A onih 35 potrošimo za čas na čokolade i na voće. Da smo bili gladni, treniramo ko ludi. Još sam ja trenirao dva puta dnevno. Pošto sam išao vanredno u gimnaziju, trenirao sam dva puta da bih uspeo. Eto, najjednostavnije rečeno. Majko moja, tuga da gledaš ovo. Ovdje na ulazu radio, mislim da se Bora zvao, jedan dobar čovjek, inače je nedeljom na Marakani radio na zapadu, isto na Kapiri. I znali smo ga i on je znao nas i puštao nas je besplatno ulazimo u bioskop. Nismo nikad plaćali kartu, naš četvorica. U stvari ja sam bio najviše, voleo sam, meni je majka na Ubu radila u bioskop. U svoje vremena smo bili mali, tata je voleo bio u bioskop, imao svoje mesto na balkonu. I kad su prvi put greškom prodali njegove mesto, posle toga više nikad nije ušao u bioskop. Dosledno. Naime, rekao je, prodaj snim kartu. Ne. I više nije išao. Ja sam voleo ovdje da dolazim, pošto mi je blizu drugom. Nismo imali para, ni nešto drugo. I on nas je puštao i tu sam gledao Kuma, ne znam koliko puta. To ti je omiljeni film? Pa da, jedan od omiljenih. I onda ovde su bili oni fliperi i neka čuda, to su igrali, ali ja nisam to volio da igram, ali sam igrao. Bilo je nešto, se vozi kao motor, pa ono,
I ono je bio određen broj poena ako ne napraviš sudar, da imaš besplatnu vožnju sledeću. Ja sam se toliko izveštio da kad uzmem to da vozim, nisu mogli da me skinu do početka predstave. Pa smo neki molili da ih pustim. I ovaj moj drugar kaže, slušaj, ba, koga šiša, traži mu neku lovu, iako nemamo dinara, da ih pustimo da igramo. E, tako smo počeli malo da zarađujemo. Ja ih vozim od 3-4 ova kruga, 5, sve ide besplatno. Onda jedan dođe tamo, daj, rekao, ovi će, to te košta toliko. Da, smo imali za semenke, za bombone. I evo, doživjeli smo na ovaj bioskop koji je bio jedan od najlepših, najboljih godinama ovako stoji. I svaki put kad prođem, ovude duša me zaboli kada vidim. E sad, u to vreme, verovatno nisi mogao da sanjaš da ćeš imati ulogu u jednom filmu. Da, kako, da. Da ćeš biti guest star koji igra Duleta Savića. Da. Samog sebe, da. Dule Savić. Dule, može pivo? E, se čuješ sa Šestićem? Znate ko je ovo, bre? Ko? To je čuveni centar for Crvene zvezde, čovjek koji je išao glavom gde niko nije smeo nogom, jebote. E, to je prvi čovjek kome je ceo stadion skandirao i ime i prezime. Dule Savić! E, baš mi je drago zbog njega, znaš. On je dao gol u Londonu, Arsenalu, u 90. minutu, jebote. Neđo Milosavljević pas, Pižon peta, Blagojević skrila i Dule, poluvolej, traz, direktno u rašlje, jebote. U Londonu, muk. Neđo Milosavljević odigao pasa sa Pižonom. Pižon je petom dodao do Blagojevića, Blagojević centrirao, Dule Savić, gol! Ljudi moji, da li je to moguće? Bravo Dule Saviću! U tom filmu si imao priliku da se sprijateljiš i družiš pričajući sa jednim velikim zvezdašem koji nas je prerano napustio sa Glogovca. Da, Nebojša je... Njegove rečenica legendarna. U Londonu muk. I ona cijela scena. Kad on objašnjava ovima ko sam ja. Sada u knjigu koju završavam, apostolovski, radimo, zove se upravo Dule Savić, U Londonu muk. Baš iz ovog filma smo uzeli rečenicu o Nebojšinu. I mislim, sad pričati o Nebojši, kakav je glumac, kakav je čovjek, to je... A kako je sećanje na to večer kad je snimana scena? Ma da, on je bio, ma pravi su, oni svi bili Nebojša Posnog koji je i Cvija isto, iako je Cvija Partizanovac, kao i Sergej i kako se zove. Trudili su se da sve to prođe što je bolje moguće. I bilo mi je lepo i zabavno to večer. Nismo mnogo vremena potrošili na snimanje te scene. Ali lepo uspomeno. I kako si sam sebi izgledao na velikom platnu? Moram da priznam da mi se prvo gledanje nije dopalo uopšte. Stvarno? Majke mi. Gledao sam šta je ovo, bre, što... I onako otišao sam, Marina i ja smo zajedno bili, naravno, sa svima njima i svi su bili oduševljeni, ja nisam ništa razumeo tada. Međutim, posle, kad sam malo ozbiljnije to pogledao, pa nije loše. A vidim da klinci to vole. Obožavaju. Kultni film. Kao što sam ja volao i volim i dan danas Ljubav i moda, recimo. Ili one Čkaljin, da je Bog je umro uzalo. To su za mene iz tog perioda legendarni antologijski filmovi. E pa tako je, kao što je za mene Ljubav i moda, tako je za te klince. Munja, ali se pamte replike iz tog filma i među ostalog i ona je zabezak. Ne znaš ko je Dule Savić? Da, i onda se čuješ sa Šestićem.
A ja ne znam dalje, ja mislim da je to svi izletelo u tom trenutku. Nisam siguran da je to bilo u scenariju. Stalno hoću da ga pitam i uvek zaboravim se. Ali ja mislim da mu je izletelo u tom trenutku. Ali fenomenalno mi je bilo. Pa, lepo je u stvari kad te naprave omaž u jednom filmu, ali je lepo i kad inspektor Blaža napravi pesmu Dule Savić. Da. A inače, ispostavilo se posle da je Blaža Ubski zet. Pa misliš da je to bilo sve zbog Uba? Nije bio tad. A mu je to bilo ulaznica za Ub. Kako ti je zvuk? Čula sam od njega kako si reagovao na pesmu, sad da čujemo tebe. Pa ne, super je. Dobar je ritam. U komponovi reči tako da se ne zna da li stvarno ja imam kafić i restorančić i da već ne pričamo one dalje stihove. Ali dobro je ispali. Dobro je ritam. Ali istina da kad si ga streo, malo si ga prepao. Ti si onaj... Pa da, šta je rekao ti? Ne, rekao sam, ti si taj, on se trgao. Ajme, još gori. On je mislio tim gestom da ću, da mi se ne dopada, da sam ljuti, da ću da ga klepim. Voždovcu ima posebno značenje u tvom životu, zato što si ovde bio u trenutku kad je oslikava. Da, to je baš pred kraj moje karijere u svojoj zvezdi, 81. 82. Milić je to radio, onda sam ja, bili smo dobri prijatelji. Milić od Mače. Milić od Mače, da. I onda sam dolazio ili posle treninga ili kad sam bio slobodan. Volao sam ja da dođem da gledam kako slikao i on je volao da ima nekoga ko ceni njegov rad pre svega i s kojim je dobar i ko voli da sluša. Ja sam volio njega da slušam kad priča. Jel si stvarno bio na skelama ovde? Na skelama, da, tu, pa da, pa ako moraš da se penjem da gledam i da ga slušam. Pa čekaj, kako nisi brinuo o nogama? Brinuo sam, bio sam vrlo pažljiv. Bio sam vrlo pažljiv i jedno što je bilo hladno, pošto je bila jesen. Odrekao si se jednog zlatnika, jednog sata, a umjesto toga si tražio da dobiješ sliku Milića od Mače. To je zvezda davala za 400 odigranih utakmica, a sat je bio raketin ruski. To bih volio da sam imao, međutim, pošto nisam bio dobio za 300 utakmica sat, jer sam bio u vojsci, kad sam odigrao 400 utakmicu, a to je pretpolazak u inostranstvo, trebalo je dobijem te Titove zlatnike ili što ja znam. Ja nisam htio... To već sam rekao da hoću Milića u sliku. Oni su rekli, znaš koliko košta Milić? Ako nema veze, vi platite vrednost rakete i zlatnika, a ja ću razliku, ako bude bilo, a bit će. I tako smo se dogovorili, Milić je uradio jednu sliku koja se zove... Poslednja odbrana. Ja sam u uniformi srpskog vojnika iz Prvog svjetskog rata kao major Gavrilović, stojim tamo na Kalemegdanu kao poslednja odbrana od ovih od Zemuna i dalje. Sa balonima koji lete i ta slika stoji naravno kod mene u stanu i jako je volim. Znala tvoja deca da si učestvovao u oslikavanju? Pričao sam ja njima, ali ne znam koliko su zapamtili. Danas mladi ne voli baš mnogo da slušaju. Ne samo što današnji mladi misle da su pametniji od nas. Uvek su mladi misle da su pametniji, nego što misle da su iskusniji. A to je malo nemoguće. Znaju tvoje dete koja je bila sledeća adresa u Beogradu na kojoj si živio? Pa ne znam da su zapamtili, ali nisu nikad bili tu. Dobro, gledat ću televiziju. Vidjet ću i zajedno s gledalcima. A ovo je kuća u kojoj si živao? Adresa broj 2. Da, onaj prozor tamo. To je bio prozor osobe u kojoj sam živeo. Tad sam već završio omladinski staž u Zvezdi i ovde sam zaigrao za prvi tim Zvezde. Tu. I tu sam dobio telegram od drugara i drugarica iz gimnazije sa Uba iz 4. godine i raznih starešina Petra Lalića, Pere Švabe, da mi čestitaju i žele uspešan debi u prvom timu Zvezde. I čuvam to i dan danas. Ti si bio sentiš tip u stvari.
Pa ja sam stari tip, konzervativan, senci, što ti kažeš, nisam uopšte modern, nisam ovog veka, nisam ovih tehnologija, ovih shvatanja, ovih... Da ne bi sekli makazama emisiju, neću da pričam sve o tome šta sve moderno prezirem danas, što nam nameću, tako da lepše mi je da imam uspomene i emocije na ona lepa vremena. Ja se nadam da ima među ovim novim klincima, sportistima, tih koji kažu ja ovo igram zbog fudbala, a ne zbog para. Pa nemo, sve vole fudbal, naravno, samo su druga vremena. I promenili su i roditelji. Mnogo više ima tog uticaja, da kažem, negativno kod roditelja koji odmah vide u svojim sinovima Mesija, vile, što kažu nas, kamione, avione i bogatstvo, 30 čuda. Vrlo je malo onih koji uspeju. Ne kod nas, u svetu uopšte. Mi gledamo sve to kroz one najbolje, njih nekoliko na svetu najboljih. A kad bismo uzeli koji je to broj mladih ljudi koji igra futbol, uopšte koliko je futbolera na planeti, a koliko onih koji su super uspeli i bogati, a koliko onih koji nisu, a da ne pričamo o onima koji uopšte nisu uspeli, a koji su pošli tim putem i negde zapostavili i školu i 300 čuda, a nisu uopšte uspeli. I onda... Nemate školu, nemate karijeru, to je veliki problem. Ti si roditelj uspešnog fudbalera. Jeste razumete Vujadini ti kad pričate o fudbalu i romantizmu? Ne. Ne, on mi priča da smo mi igrali kao usporen film fudbal, da oni nas mnogo brže igraju. Šalim se, pa pričamo o fudbalu. Ja pokušavam da mu predstavim, predočim one najbolje strane fudbala i da mu objasnim koliko je potrebno. Sada već on ima 30 godina, on je to je, nije klinac. Ali u fudbalu svaki dan mora da radite više nego prethodnog dana, da budete ozbiljniji više nego prethodnog dana. Morate stalno budete ozbiljni. I kao i u svakom drugom poslu, u fudbalu posebno, pošto je fudbal najjavniji sport, a fudbal posebno najjavniji posao na svetu, koliko uložite, koliko sebe date, toliko će vam fudbal vratiti. Ne morate budete profesionalac 24 sata dnevno. Meni su treneri učili da postoje dve vrste treninga. Onaj vidljivi i nevidljivi deo treninga. Vidljivi deo treninga je onaj koji počinje onog trenutka kad dođete na stadion i završava se kad napuštate stadion. I za taj deo treninga, a to je i slačionica, ponašanje, rad na terenu, odgovoran je trener. A sve posle toga je nevidljivi deo treninga za koji ste vi odgovorni. Prema tome, džaba vam i najbolji trener i Guardiola, i Wenger, i Mourinho, ako vi u svom privatnom životu, kada vas niko ne kontroliše, ne vidite, sve to upropastite nesportskim životom, neodgovornim ponašanjem, lošom, pogrešnom ishranom, nedovoljnim odmorom, sa malo sna, malo spavanja, vi upropastite najbolji rad. Tako da, nije sve na treneru i dalje trener dobro je radio, nije dobro radio, mogao je bolje. A šta si ti radio posle treninga? Ja. To je bitno. Mislim da tu moramo da razvijamo svest kod mladih igrača u svim klubovima na svetu, posebno kod nas. Drugi imaju neke druge metode, ovi na zapadu. Bogatiji su, imaju surovije te metode, odmah eliminišu onoga ko nije u njihovom programu i projektu i tu nema milosti. Tako da, ja sam to pokušavao u Jadinu, u tom smislu da kažem i nisam ga vozio na treninge, nisam ga gledao ni na treningu, ni na utakmicama. Nisam išao na stadion. Tek kad je zaigrao za prvi tim u 19. godini, gledao sam ga krišom, da on nije znao. I posle mi nije bilo lako gledam, posebno ove dve godine u Zvezdi. Išao sam na dve, tri utakmice, samo ove velike. A sve drugo sam, to je teško gledati, nije lako. Ali da vam samo kažem... A šta je tu teško, izvim? Pa kako šta je teško da se igram? Ja igram u Zvezdi, sin mi igra u Zvezdi i sad drhtim i za Zvezdu i za njega i da će dobro da odigra, da se ne povredi, to je roditeljski, jel? Znam, prepoznajem situacije sa terena bolje nego neko ko nije igrao fudbal, tako pa mu sin igra u Zvezdi, to drugačije gleda, naravno. I kad sam ja u pitanja i bilo ko drugi da je bio futbaler u Zvezdi pa mu sin igra, isto bi bilo
drugim očima gledaju. U Jadinom oču sreću da je snagom svoje ličnosti i talentom pobedio one koji su sumnjali u njega, misleći da je tamo zato što je moj sin. On je sad pokazao u ove dve godine, i to je njegov najveći uspeh u kojeg sam ja presrećen, što je pokazao da je on Vujadin Savić, fudbaler Zvezde, kapitan Zvezde, a ne samo sin Luleta Savića. Dakle, peti prozor od ozgo. To je bilo mesto odakle si gledao Beograd. 23. sprat. Ma nisam gledao, gledao sam sa terase iz dnevne sobe, iz kuhinje, ponekad. Kako je bilo osjećanje dobiti stan? Znaš šta, ja sam stan dobio od Zvezde, rešenje sam dobio i to mi je brat sinoć poslao na telefon, to je neverovatno. Poslao mi je rešenje, našao negde. A nije znao da dolazi? Znao, nisam mu rekao. Rekao sam, bit će iznenađenje, ne snimamo ni na Ubu, ni na Zvezdinom stadionu, nego snimamo nešto drugo. I on mi sinoć šalje neke fotografije, pronašao je na Ubu i šalje mi rešenje od Zvezde za stan na Konjarniku, istočnim kapijama, na 23. spratu, stan 234, ali to su blizanci. Da, tako ste vezani, ja? Da, to su blizanci. Jedan pomisli, a drugi pošalje. Da, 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 špionirali. Ali ima mnogo slatka priča koja se pripričava, ne znam da li je urbana legenda, o tome da si često imao problem, nisu radili liftovi, a ti si se uvek razmišljao da li sam zaključao. A ne, nisu radili, nego u to vreme je bilo onih isključenja struje, prvo 4 sata, pa 8 sati. Dobro. E sad, moš misli, kad ja siđem od ozgo, pa sam išao dole na autobus, još nisam vozio, a ima dole stepenica i stepenica do ulice glavne, do Ustaničke. I dođem i čekam autobus, idem na trening, 13. je bila. Sam rekao, ja zaključao stan. I ključeve i šprint u stepenice, pa u gore, u 23 sprata. I jednom se desilo, a često mi se dešavalo da posumnjam da li sam zaključao ili nisam. I jednom sam došao i za kvaku i vrata otvorena. I čujem, neko se muva po kući. A rekao, neko bio vrat. Kad moj Dragan došao sa Uba, on je došao taksijem ovde, dovde, umeđu vremenu, dok sam ja silazio zgrade ni stepenište ka autobusu. Ili ga je neko dovezao, nije ni bitno. Uglavnom, kolima je došao dovde. I popeo se, naravno, ja umeđu vremenu se vratio i on je zaključao vrata. I bilo je frka, ako je neko unutra, tuča. Jel da? Da. Dobro je prošao. O vremenu kako je bilo svedoči i to da nisi bio jedini koji je dobio stan. Ti si dobio kao neko ko odlično igra futbala, kao neko ko zaliva travu na terenu. Ne, ali ja sam imao veliku privilegiju. Ja sam u 20. godini dobio Zvezdin stan. Znate što znači dvojposoban stan, 73 kvadrata. A u ovoj zgradi su bili Seja Sušić, Nikola Jovanović na 24. i Dušan Staja Nikolić na 11. A u ovoj tamo u Kecu je bio Branko Radović na 23. četvrtom i on. A pored mene je moj dobri komšija Kadri Rama, koji je održavao teren Zvezdin, bio najbolji, pogotovo pomoćni. I mi smo bili vrata do vrata i imali smo isti stan. Dvojposobna stan, 73 kvadrata i on i ja. I vrlo često su neki tako promašali pa zazvone kod njega. Ovi koji dolaze kod mene, a neki koji idu kod njega zazvone meni na vrata. Kada ljudi jeste Zvezdin stan, ali promašli ste vrata. Imali smo strašan teren tada, kada je Ramo održavao. Vjerojatno da je neko još od njegovih, pretpostavljam, unuci da je tu. Vidjet ćemo kad budemo ušli na vratima što piše. Pa da, hajde. Meni je fantastično što ti sa velikim optimizmom kažeš stan od 70 kvadrata. Znaš ti šta je to? Ja sad samo čitam o nekim milionskim transferima, vilama, avionima, kamionima u futbolu. Ma kakvi? Meni je najvažnije bilo da dobro igram i da imam dobru ekipu. Pa gde će to biti, na kojoj planeti, uopšte mi nije interesovalo. Nije bilo teško da, nije kad smo išli u Australiju, nije. Sad mi je teško van Uba i Zlatibora bilo gde da idem. Ne motiv. A onda smo mogli da putujemo po celom svetu, po ceo dan da letimo avionima, samo da igramo. Nije ništa bilo teško. Evo.
Izvolite. Ajde. Čovjek je mislio da je skriven na kamer. Trebalo je da mu kažemo čekamo vas. Da. Inače ovdje snima ono ljubavni život bude Budimira Trajković, da. U stvari snimanje mislim da je u Seje Sušića stano snimano. Prva desna vrata. Prva vrata, da. E, ovo nije bilo kad sam ja, ovo je ozidano. Dobro. Kakav si pogled imao na Beograd? Spavaća soba mi je gledala tamo. Vidi pogleda. I ajde sad probaj da evociraš uspomenu, uruče ti ključ, potpišeš ugovor, penješ se prvi put na 23. sprat, otvaraš vrata svog novog stana, ushićenje. Pa bio je prazan. Pa ne, imaš svoj stan. A kad je tata došao prvi put da vidi kako izgleda stan? Da sam mogao da tražim malo više gore. Pošto on nije priznavao ništa što kad otvorite vrata niste na zemlji. Za njega je sve van prizemlja bilo. A kada, nisi mogao da tražiš malo više, pa nisam ni tražio da sam dobio ovo. Ali ta očinska figura je očigledno bila jako važna u tvom životu. Ima ta lepa priča o tome kako je tata saznao da ne ideš u gimnaziju. Da si krenuo van. Bolje to u konobi da pričamo o tome. Dobro. I evo sad odgovori na to pitanje koje sam ti postavila na posljednjoj lokaciji, a to je, jel očinska figura bila važna i u to vreme odrastanja u Ubu i očekivala se šta će tata da kaže kad je došao u Beograd i shvatio da ne ideš u gimnaziju? Pa ne samo tatina i mamina, naravno, samo što su to bile dve različite uloge. Mama je bila predsjednik vlade u kući i vodila računa da se funkcioniše financije, pošto se živjelo od jedne plate, naš četvoro je bilo u kući, onda je moralo, kako se to govorilo, i onda je sada da se sastavi kraj sa krajem, prvi sa prvim u mjesecu, i onda je ona vodila domaćinstvo. Kad je tata u pitanju, od njega je bilo najvažnije to ljudsko i fudbalsko. A kakva je to čarolija u Ubu da postoji tako mnogo uspešnih fudbalera ili ima neka tajna, kakav je to rasadnik? Da, na Ubu je dovoljno oprati noge u našoj maloj rečici koja se zove Uba, mi je zovemo Ubača, ali na određenom mestu je tu deluje ta voda i onda postajemo svi igrači. Aha. Naravno, to je šala koju sam ja smislio poznavajući Čačane i njihovu šalu da se postaje košarkaš u Čačku, a Čačak je dao puno dobri košarkaša, kad odete na Moravu, pa operete ruke. U zgradi u kojoj smo odrasli, Dragan Džajić i ja, ima, bilo je, ja mislim, 8-9 stanova, samo mala je zgrada. Bilo je 12 igrača koji su igrali fudbal, 12 muškaraca koji su igrali fudbal za jedinstvo sa Uba. A od kojih nas dvojica, Džaje i ja za Zvezdu, a Spaso je Paca Mirković, koji je moj prvi komšija bio vrata do nas, je igrao u Partizanu, mladom timu Partizana i čak 4 utakmice za prvi tim, 5, pa se vratio, on je Džajine generacije. A u ulici našoj, koja u 50 dužnih metara je 3 reprezentativca, Ratko Čolić iz generacije Zebec, Bobek, Čajkovski u Partizanu, Džaje i ja. I još ne znam koliko, 10 fudbalera jedinstva. Neki su igrali Srpska liga, neki druga liga. Brati, ti ste odrasli u porodici u kojoj se, da kažem, znao red. Mnogo je lepa ta slika o kojoj govoriš o zajedničkim odlascima u bioskop, o tati koji zna gde je njegovo mesto kad gleda film. Jeste to posle prenosi kroz život? Eto, ti imaš porodicu, imaš dva sina, imaš suprugu koja je uspešna, imaš unučiće. Je li taj neki model se kopira preko onog modela iz detinjstva da je porodica važna? Pa to je najvažnije. To nije vezano za vreme, to je vanvremenski, to je za sva vremena. Porodica je najvažnija i to uvek sam im govorio. Ono što je meni otac moj rekao, što kroz ceo život nosim, a to je da su najvažnije dve stvari koje je ostavio bratu i meni, da se ponosimo roditeljima i da nemamo njihove dugove da vraćamo. I da je to u suštini jedan od uspeha koji čovjek može... Jer sve ostalo, ja sam se šalio s tatom, gledali smo neku emisiju na televiziji čekajući fudbal,
pa na Francuskoj televiziji bilo nešto o Rothschildima, kako su stekli sve to, i ja sam mu rekao, eto vidiš šta je roditelj, pogledaj šta je ostavio deci, šta si ti meni bratu ostavio, sve smo morali sami da... A ovaj, on kaže, ostavite vi vašoj deci ono što sam ja vama ostavio i mirno spavajte. Kaže, šta sam ostavio? Ništa, nego sve sam... Ovdje dve najvažnije stvari, nemate moje dugove da vraćate i da ponosite se roditeljima. Ja kažem, pa dobro, to se podrazumeva, ne podrazumeva se. I tu me je pobedio. Nisam mogao da nastavim šalu. Jer u stvari je tako. To su stvari koje ne mogu da se kupe, ne mogu da se plate. Vidimo u kom vremenu živimo kada se lako izgubi jedno ili drugo, odnosno vrlo teško se dolazi do, da opstanete u ovom svetu, a da sačuvate ove dve stvari o kojima on govorio. Bio je apsolutno bio u pravu. Sa Marinom Rajević ste 40 godina u braku. Jednu. 41, jel? Ne u braku, to je zajedno 38 u braku. Znači, šmalo, pa 40 godina braka. Ako izdržim. Da. A kako je izgledala odluka odlaska u inostranstvo? To se nekako poklopilo sa brakom, jel? Pa dobro, to da. Marina i ja smo već bili 3 godine zajedno. Uh-huh. I već smo rešili se uzmemo i sad stice okolnosti je bio da... Mi smo 6 mjeseci posle toga otišli napolje. Ali to je bio prirodan proces jer trebalo je, ispunjavao sam uslove za odlazak u inostranstvo, trebalo je otići i nešto da raditi. Iako se je to drugačije bilo, razmišljao se da idem da igram negde 2 godine, 3-4, jel? Pa da se vratim, da se zaposlim ovdje. A danas se razmišlja da odeš što pre u inostranstvo i da zaradiš, što bi rekli, neku lovu, ne? I da ne mora da radiš više ništa. Jer danas su takve cifre, neko svih, naravno, nije to... Ali nema para koje ne mogu da se potroše. A međutim, ono što ja, što sam govorio u Jadinu stalno i dalje mu govorim nekim njegovim drugarima, kolegama, je da vode računa o tome, jer moj otac je govorio da posle karijera mora nešto se radi, to nešto pametno se radi, jer, kaže, moj otac, kaže, ako samo curi, a ne kaplje, brzo iscuri. Opasno je završiti karijeru i naći se u jednom praznom prostoru, u jednom vakumu. Uh-huh. Jer ako ne znaš šta će sa sobom, kad se probudiš prvi dan po završetku karijere i ne znaš gde ćeš na trening, ne ideš, pitaš se šta ću ja sad. Ako nisi se spremio prvo i ako nisi ličnost, ulazi se u veliki problem. Mm-hmm. Onda se krene ono, ajde da nadoknadim ono što sam propustio za vrijeme karijere, pa malo kafana, pa malo jurim levo, malo desno, pa ajde ovamo ćemo, pa onamo ćemo, pa se novac troši, pa se troši i onda kreće lagana panika kad vidiš da samo nestaje, a nema priliva, a nema posla, ne radiš ništa i da imamo šta ćemo dalje. Mnogo je slučajeva... I brakova koji su kod mene u Kanu, od nas 15, samo smo trojica sačuvali brakove, četvorica. Jer prestalo je da kaplje, samo je curelo. Kad bi sad imao kao u Hollywoodu posle dodele Oscara priliku da se zahvaljuješ supruzi i sinovima koji su imali strpljenja kad je fudbal bio važniji od njih? Ma oni treba se meni zahvale što ih trpim sve i dan danas, i unuci, i žene, i deca, i svi. Omiljeno pitanje za sve one koji imaju unučiće, kakvi su ti unučići? Kao komandosi. Stvarno? 8, 7, 6 i 5 godina. Njih 4. Dobro. Kad ulete, to mora obezbeđenje da predivno uživanje sa njima, prelepo. Prelepo, svi 4 su 2 dečaka, 2 devojčice, 2 unuka i 2 unuke. Svako je na svoj način i lep i pametan i eksplozivan i umiljac i težak. Meni izgleda kao da si ti jedan sasvim srećan čovjek, da ti se tvoj život apsolutno dopada. Pa ne bih ga menjao. Ne bih ga uopšte menjao. Čak ne bih menjao ni one sobe tamo da sam živeo. Kad bi ponovo došao sa Uba, opet bi išao tamo da... I u Vojde Stepe i u Braće Kovač i posebno gore na 23. na Konjarniku. Bilo ovo lepo nostalgično putovanje iz koga će možda neki od
sportista danas i budućeg sportista shvatiti da u stvari stvar u igri, a ne u parama? Pa najvažnije je da voliš fudbal i da uživaš u njoj. Ja sam stvarno volio uživo i baš mi je bilo žao kad sam ovo doneo odluku da ne igram više. Kad kažem žao, ne u smislu jao šta ću sad, jao kuku, lele, gde ću, nego žao mi što ne mogu ono, igrao bi celog života da mogu. Hvala što si pokazao da živiš kao stav normalan svet i da je tako i počelo u Beogradu, baš kao Hvala, stav normalan svet. Hvala, ali živim kao normalan svet, ja sam narođen na Ubu, tamo se rađaju normalni ljudi. Da ovako završimo razgovor, hvala ti.